22. šarenijada održana je juče u sali bivše komiteta. Veliki broj dece, roditelja, vaspitača i nastavnika došao je sinoć na otvaranje izložbe. Ove godine na konkurs je pristiglo 415 radova, od kojih je nagrađeno 27. Najuspešnijim učenicima dodeljene su diplome i nagrade, a nagrade su dobili i učenici koji su učestvovali na konkursu Novogodišnja čarolija, koji je organizovao Dečiji savez grada Vranja. S poštovanjem vas pozdravljam ispred Dečijeg saveza opštine Naška i naravno želim da i danas kao i do sada svi zajedno uživamo u ovim prelepim dečijim radovima školskog i predškolskog uzrasta. Izložbu je otvorio profesor Borko Zečević. Stalni član komisije koja odabira najbolje radove, profesor Zečević kaže da mu veliku radost pričinjavaju deca i njihova iskrenost koju prenose na svoje radove. Ja često imam čast da se obratim deci i to je jedna od najvećih radosti deci biti neko koji nešto progovori, nešto koji treba da im se opšti, nešto koje treba da im se počesto i zahvali. Ovo je jedan od dana kada se deci treba zahvaliti, jer su nas deca ovde okupila i deca nas ovde okupljuju da nas podsete da je život radost, da je život pesma, da je život veselje i igra. Mi to stari često zaboravimo, često se zanesemo raznim poslovima, pa negde smetnemo suma da je svaki dan na zemlji od Boga dar i da ga treba iskoristiti najlepši mogući način. Deco moja draga, ja sad doživljavam uz leđa trnke ili trnce, kako se kaže, ne znam pravilno, profesori, pomozite mi, od ove treme koju imam pred decom i pred lepotom njihovih radova, jer ono što oni stvarno nose čistotom svoje duše je uvek tako i nikad ne može da bude ni malo nevaljalo, ni malo zločesto, ni malo onoga što mi stari često, pa ne znam šta će neko reći. Oni nam uvek kažu sve otvoreno, jasno i u lice. I oni nam kažu i mi treba da ih slušamo i treba da ih čuvamo, jer su oni naše najveće blago. Dečice svoju radost ste pokazali da im tema koji ste dobili ove godine prvi put, iako je 22. po redu manifestacije, od svojih drugara, od dece. Nismo hteli da budemo pametni profesori, nego smo rekli, deco, ajde smislite teme koje ćemo ove godine da radimo. Pa smo ih zajednički definisali, to jest deca su ih predložila, samo smo ih malo prepakovali i kao što vidite, rezultat je fantastičan. Sve vrvi od lepote, sve vrvi od iskrenosti, a pokušali smo i tema da očuvamo pomalo po nešto što je vredno i što je iz onih vremena prestalo do danas, a treba ga pričuvati. Hvala sve bi mogli da se ispevaju njihovim radovima. I to neko drugo, neko radi, neko drugi koji je vičan peru i pisanju. Ja ću deci još jednom se zahvalim za ovu radost koju nam priređuju, da ih pozdravim, da im poželim puno, puno sreće, a nama ostalima da pomalo nešto učimo od njih. Jer od njih ima da se uči, ne uče ni samo od nas. Deca se uvek u velikom broju odazovu konkursima koje raspisuje Dečiji savez Raška. Talentovana deca crtaju i pišu i za uloženi trud budu nagrađena. Mnogi od njih dobijaju nagrade skoro na svakom konkursu. To im daje podstrek da uvek budu još bolji, kažu učenici. Danas sam osvojila treću nagradu na konkursu Novogodišnje čarolije. I šta si ti nacrtala? To bila likovna ili literarna tema? Bio je likovni i literarni konkurs, ali ja sam napisala pesmu. Osvojila sam dvije nagrade Bake Nikolačići za talenat i Novogodišnja čarolija. I kaži mi, kakvi su bili tvoji radovi? Jesi ti trebalo puno vremena da nacrtaš te fine radove? Pa nije, za mene nije ništa teško. Ili inače voliš da crtaš? Da. Odlično, kaži mi kakav si đak, šta te još zanima osim crtanja? Pa sve me zanima, me atletika i nju volim također. Jovana, i ti si danas osvojila nagradu na konkursu Dečijeg saveza. Koja je to nagrada? Drugo mesto sam osvojila. Kaži mi, koja je bila tema na koju si ti crtala? Planinske bačije. I kaži mi, šta si ti nacrtala, kako si se ti... Nacrtala jednu bačiju i oko nje sam nacrtala puno cveća i... Ja sam crtala ljubav pod zvezdanim nebom i nacrtala sam Vuka i Vučicu pod mesečinom. Kaži mi, odakle si dobila inspiraciju, kako si se setila da baš to nacrtaš na zadatu temu? Pa ne znam, eto, volim životinje i eto. I šta si ti crtala na zadatu temu? Crtala sam zaljubljeni par pod zvezdanim nebom, pod mesečinom. Kaži mi, odakle ti inspiracija za taj baš zaljubljeni par?
Pa videla sam na internetu jednu sliku sličnu i onda me to inspirisalo.